Da vas tako pitam, nervira kada čujete da, evo, neke kolege, novinari, ja sam, na primjer, danas imala tu priliku da čujem, već govore da je Saša Janković kandidat Demokratske stranke. Da li je on kandidat za predsednika Republike Demokratske stranke? Saša Janković će biti kandidat svih građana. Dobro. I Demokratska stranka uopšte nema problem sa tim da mi sad moramo Sašu Jankovića da prisvajamo više od onoga što treba da bude. Ali ono što ja moram da kažem da će Demokratska stranka poginuti za to da Saša Janković bude predsednik Srbije i da ćemo dati poslednji atom svoje snage da doprinesemo tome i pravo da vam kažem, ja sam siguran u ulazak u drugi krug s obzirom da su probuđeni mnogi uspavani ljudi koji nisu već godinama, da ne kažem možda i deceniju izlazili na izbore, takozvani popularni beli listići su sad pronašli nekoga za koga treba glasati i ja se nadam da i Demokratska stranka doprinela tome. Vi znate da je 100 najuglednijih ličnosti u Srbiji podržalo Sašu Jankovića i Demokratska stranka je naravno priključila se toj podršci i uradit ćemo sve što je do nas da on pobedi. Ali mnogo se govorilo prošle godine o tom...